Lazar Čolić Zole je sinoć gostovao u emisiji Narod pita sa Đoletom kraljem Stefanom Krstovićem Krletom. Zole je tom prilikom otkrio da je bio navodno svedok stravične tuče između Maje Marinković i Filipa Cara, te da sada oni više nisu zajedno, a da je navodno Car u skrivenom apartmanu. Zola je pokazao i ogrebotine koje je sam on dobio od Maje, govoreći da je čak zvala i svog oca Takija da govori da je Car maltretira, iako navodno Filip ništa nije uradio. Lazar je rekao da je bio veliki haos, te je pomišljao i da pozove policiju, te da je Marinkovićeva čak polomila i pepeljeru o zid, a da su delići te pepeljere koje su se polomili završili na glavi njegovog prijatelja koji je bio prisutan sa njima, ali nije povređen. Sada se Maja oglasila te odgovorila na ove navode Čolića. Apsolutne laži osobe koja je iskoristila Miljanu Kulić da postane poznata. Šta je čudno da preko mene dobije članak? Niđe veze sa mozgom koga ima, a on ne, napisala je ona na svom Instagram profilu u okviru storija.